Može? Zadnju, zadnju. Stansao, larpsao. Ej, znači, ne vidi se to u koji leđa. Druge strane. Obrni. Da, može. Stansao, larpsao. Šta je bitno kod toga? Znači, kretanje da vidimo. Da ga stigneš u tom trenutku, da ga izbaciš iz ravnoteže. Kako to izgleda u stvarnosti? Znači, dom izleti iz ravnoteže, od sebe učiš. Možda se mu podmetnuš nogu, idemo. Znači, da mu postaviš nogu, ovako da on padne. Kroše. Da. Bil sao, šut. Znači, ovdje udarite, još jednom. Na drugu stranu. Još jednom. Pa, još jednom, pojeći. Napor od gore. Znači, napor od gore. Hop, u ruku. Tu, ovom ga. Još jednom. Napad. Bočno. Pokaži glo. Nemoj da stane se. Polako. Se vidim. Znači, to je. Da. Upro, ne vidite, to gugle. Tak stao je bilo stao. Tak stao je bilo stao. Zvatam ruku, skroz duboko i vučem ga dole, znači da izrotiram. Ide bočno odavde. Nekaj mi reći. Kada bih sad izlačio isto prođe. Isto to, a na drugu stranu isto ga spušta. Eventualno, znači mogu da okrene. Da. Odas dole. Kancao. Može iza noge. I tu. Još jednom. Slučno. Šta ima još, s toje strane možda napad. Ubod. Ubod, tako. Refleksno spušteš. Ili da počiste, znači to su sad varijante. Dobro. Šta hoćeš? Od gore. Od gore sam ću pokazati. Ja, dobro. Iste principe palice, kako ovo sredi polovi. Da, ili odakle, tako će. Pa, mogu koleno, moram mi vidimo njega. Može se tako. Ili sa koleno. Evo. Top, tu da ga. Kukam, ili, eventualno, znači, tu. Zatim palica odavde. To je palica sad, ja? Da, i udara. Ako je palica.